Ja sam Milan Popović, a pored mene je moja supruga Marija. Mi pijemo kafu. Mislim, putujemo Srbijom i pijemo kafu. Vodim svoju lepšu polovinu da vidi mesta i upozna ljude koje čuvam u srcu. Sada idemo na istok Srbije. Obala Dunava kod Golubca. Naš domaćin, istoričar Jovan Kocmanović, Beograđanin, a po zanimanju Golubčanin, valjda se tako kaže, na Tečinoj vikendici nas gosti i ne prašta napetost i tenziju, samo opušteno. Bio pazi vreme. Ej, Jovane, kao da si istoričar, toliko si temeljan, pogledaj, srce, da li si realan. A ja volim Golubac, ti znaš zbog toga. Zato srce je ispalo samo crno. Srce, srce. Marija je došla na Srpsko more. Evo, Maja je ovde, može? Maja može, Maja je tu, taj, više vuče prema Evropskoj uniji, tamo prema Rumuniji. Zato je krug. Ne. Ja sam više tradicionalno orijentisan ka istoku. Opet srce. Ovo je nemoguće i njemu i meni srce. Idi sedi tamo u Evropsku uniju, ja ću ovde. Hajde. Ja sam glasao na Euroviziji za Rumuniju. Evo, lekove. Nosim lekove za banku. Isključivo, ali to je od nekad navika. Novi bankar Sloba moj je jako dobar, ali ovi pre toga imao sam stalno beta blokere kad me iznerviraju koliko sam dužan da popijem lek. To mi se desilo jedno 4-5 puta i od tada je to imao. E, evo stavio sam ti šećer, ljubavi moja, kao u reklami nekoj za kafu recimo. Evo, izvoli boginjo, boginjo Dunava. O Bože, gospode. Ja kad sam rekao Mariji da postoji njen Beograđanin, pošto je ona Beograđanka, njen Beograđanin koji je došao na dedovinu u Golubac i zaboravio Beograd, ja sam joj predlagao da odemo na Durmitor da živimo sa medvedima, ona nije htjela. A nešto si primetio da se ni na Smederevce ne gadim, jel? Pa dobro, sad, to je, to se desi ljudima peku u životu. Ovog čoveka ja čuvam u srcu. Istoričar koji je došao da promoviše istok Srbije i odrekao se beogradskog života. Mora malo da bude tužna priča da bi ljudi upamtili. Veliko dobar dan. Veliko da. Dobar dan. Nije tužna priča uopšte. Priča je krajnje radosna. Količina radosti je onoliko velika koliko je veliki Dunav kod Golubca. To je 6 kilometara nečega radosti. Ne znam u kojim mernim jedinicama se radost izražava, ali 6 kilometara... Može u metrima. ...toga nečega. U svakom slučaju nije priča tužna zato što Golubac ne može da bude nikad tužno mesto. Golubac je mesto ogromne količine energije, radosti, pozitivne emocija, a to je sve zbog Dunava koji je ovde posebna baklja. I on nam je u srcu. I zato ćemo zapaliti baklju. Mislim, hoćemo. Ovo je realno roštilj, ali ćemo mi zapaliti baklju u to ime. Nazvaćemo je baklja ljubavi. Trebao je da bude roštilj somovine, ali ne može, lovostaje, mi se pridržavamo ne. Svega toga, zato će biti roštilj svinjetine. Svinja. A sezona pogodna za konzumiranje svinjetina je uvek u Srbiji, nemamo još uvek zabranu. Biću iskren, putovao sam dosta, video sam da ljudi bacaju svinju u vodu isto, ali to veze nema s ovim. U suštini, ako... Učiteljice, mogu još jedno pitanje? Kažite. Kako ti ne nedostaje Beograd? Kome? A, učitelju? Da, da. Pa ne nedostaje mi. Mislim, malo mi nedostaje zbog nekih ljudi sa kojima sam proveo baš dobrih 25 godina života. Malo se manje viđam sa njima. Ali s druge strane, ne može ti nedostaje bilo šta kad to nešto zameniš ovo. sa boljim. Da mi upalimo svečano, može? Upalimo, ali moramo ih. Prosuvam i kafu neko. Da li je moguće da ovde žive ljudi? Nevjerovatno. Sad ne bacim. Da, ako je prosuvao kafu, nemoj mi prospeš soc. Da? Zašto mi to posle treba za peeling? Ja to pomešam s maslinovim uljem i trljam se. E, a zašto stvarno ti si stručnjak za to? Može da služi kafa, ovaj soc ovo?
Pa može da služi, rekla sam ti, za peeling, može i za lice, za telo. Telo bude leti fenomenalno kad se pomeša to maslinovo ulje. Ovo imam brata od ujaka koji uvek govori, ja ne znam da upalim vatru. I uvek je on palio. Samo trenutak, pauza, samo da vidi sve do čanstva. Sad nekako je brat od ujaka, Miloš se zove. Kako se vatra pali? Kako se pali vatra? Uvidjeli smo. Pravilni način za palinje. Da vidimo sad samo zašto služi ovaj soc ovdje. E, da, može da se ostavi, da se osuši pa da se ribaju šerpe. Domaćice su ranije kupovale Vim, sad imaju neko razno sredstva. To mnogo bolje riba, ono kad zagori ovaj, šerpa od razno raznih zaprški i ostalo. To se tako lepo sunđiruje, to se tako lepo skine. To može da bude i može za cveće, kao đubrivo. Stavi su saksiju. Evo, molimo gospodina da krene sa mnom da vidi kako se pere u stvari šolja. Jer ja sam pa logičan... nemoj da mi baciš. Ne, ne, ja samo sam išao u prirodnu matematičku gimnaziju. Znači, ako ovo može da riba šolju, onda je sasvim logično da ja nemam potrebe za neke stvari uopšte da kupujem ove... Dođu vam, molim. Znači, nema potrebe da se kupuje deterđent. Uđite u senku. Evo, pustim vodu. Je li tako? Je li rekla da može? Evo, kao sada to da se sve skine, je li tako? Tako je rekla, ja sam razumio tako. Evo, onda se uzme samo ovako, ispere se. Ja generalno to godinama radim. To niko nema pojma u kući da ja ovako berem šolje. Evo. I gledajte sad, ko može generalno da provali? Jel čisto? Da ne neza svoji usana. Da, sad si ti profesionalno deformisan. To je profesionalna deformacija, jel? Ja se sjećam, to je bila tada u to vrijeme Rada Adžić. Na ovom putovanju povodom desetogodišnjice braka pokušavam da sva mjesta i ljude koje ja nosim u srcu ponese i moja supruga. Cijela naša generacija čuva nekoliko tih čuvenih pevača narodne muzike u srcu sigurno. Jer kako smo stasavali kroz kafane, tako smo ih i pamtili. I Cuneta, naravno. Bila gospoda, a ne ova, ovo... Ispijući vodu. Jovane, skuvaj meni još jednu. Nemam kasu. Ja. Duplu. Mi ne idemo nigde odavde. Milkica kad skuva kafu, za mene ima majstor Ljubu. To je to. To je to kafu.